O, daleko su. Nije te vidio. Ajde, nismo mi. Jebe, niko se ti ovo. I onda mi mene da se ja sprdam za Austriju. Vidio ko da sam po Austriji vozim. Pa bolje je u Austriji, bar tamo očišćeno. Mi mogli sletiti po ovom. Nećemo, u drugoj smo i na kočnici za mine. Ali ovi iza bi mogli. Ja vrajt. Čekaj dole. Jebem ti dida ti stav. Šta je to? Ne znam šta je, ali... Ajde. Kia, ajde. Ne znam kako će se njih dvoje zaobići. Ne znam.